jer ja opet ti kažem, ja ne podnosim ovaj Arsenal, ali ga ne podnosim isključivo karakterno. Gledao sam svaku njihovu utakmicu bez i jedne propuštene i to je najgora stvar koju ja radim toku nedelje u smislu. Dobro, a jel mrziš ti Arsenal? Pa ne mrzim nikako, ni kao klub, znači kao pojam Arsenala, na primjer mrzim Liverpool. Arteta je dosta kontroverzan lik u smislu da je stvarno, on kad se pojavio tek pre koliko već godina, on je 19. došao, krajem 19. došao, da on je tad bio stvarno, kako bih rekao, bio je potpuno drugi lik u odnosu na danas, ne samo kao čovjek, već kao i trener. Da. Ima u Seinfeldu jedan lik George Costanza. Arteta je pljunut. Ne, fizički nisu uopšte ni slični, ali ja tako zamišljam Artetu. To ti je onako jedan sitničav, brate, sujetan lik. Način na koji oni igraju je mislim, meni je stvarno, evo, ja mučim se gledajući njihove utakmice ove sezone. Gledam svaku zbog niza svojih opklada. Mislim, manje više zavisi egzistencija od Arsenala ove sezone. Znaš ti koji je tim zatekao Arteta? Prva utakmica, znači 1-1 protiv Bournemoutha. Oni na nivou ove sezone, ako drastično ne promene način na koji igraju, način na koji razmišljaju tako igre, oni neće osvojiti ništa, mislim, to je očigledno. Pozdrav svima, moje ime je Čedomir Todić i ja mrzim Arsenal. Sa mnom je Relja Basara. Koji gotivi Arsenal. Dugo nas nije bilo, pozdrav svim gledalcima i slušalcima. Vratili smo se u nešto drugačijoj formi, to odmah moramo da kažemo. Očekujemo ovaj put da budemo nešto ozbiljniji, nešto duhovitiji, boga mi da... Malo temeljniji. Iskreno, tako da od sada očekujemo dakle, da ne širimo toliko priču na neke stvari koje generalno ne možemo da popratimo sve ono što smo pričali u prethodnoj sezoni. Ovu sezonu dakle, otvaramo jednom gorućom temom u svetu fudbala i trudit ćemo se da svake nedelje ili svaki put kada budemo mogli da se vidimo, a nadamo se da će to biti svake nedelje, da obradimo neku temu koja je od realno najvećeg značaja tada za svetski, evropski, domaći, kakav god fudbal. Očekuje nas i svetsko prvenstvo, biće i tu sigurno dosta tema, ali ovoga puta počinjemo sa Arsenalom. Juče smo, dakle, to jest Relja je postavio pitanje na svom Twitteru o tome, dakle, pitao je ljude isto ovo, zašto mrze Arsenal i bilo je koliko? Ja posljednji put kad sam vidio bilo je 150 odgovora. Recimo 170 je bilo. 170? Da. Ja sam stao na 150 i sada bih započeo prvo sa tim. Jer 150 odgovora, ne znam da li si imao nekad više na... Pa imao sam možda 1-2 puta, ali ovo je stvarno bilo, baš su ljudi primili na to pitanje. Mada bilo je dosta i ovih koji su bili defanzivni, ali bilo je i ovih. Znači, pazi ovako, neki od odgovora zašto ljudi mrze Arsenal, pre nego što mi počnemo da pričamo, je ovako. Porazno je da takav sistem, odnosno tim koji tako funkcioniše, osvoji nešto. Korneri, odnosno sve rade preko kornera. Karakter igrača i samog Artete. Igraju anti-fudbal. Čak jedan čovjek napisao da ljudi ne vole to što su outsideri i što bi kao mogli da osvoje nešto. Slučaj Parti. Onda neko je napisao cionistička uprava. Fanovi su im nepodnošljivi. Igrači su dobri, a igra ne. Navijačko rivalstvo, što je donekle razumljivo, ljudi koji navijaju za Tottenham i Chelsea, na primjer. Pucaju na kladionici, ok. Luzerski tim, loši lekari, kup ekipa, metode kojima se služe u smislu provokacija, sličnih stvari, trošenja vremena i šta ti ja znam. Neko je rekao da je to sad da se mrzi Arsenal, pa eto, kud svi tu imali mujo, terorizam i to bi otprilike bilo to. Zapravo najviše komentara se odnosilo na to da ljudi ne gotive Artetu kao takvog, odnosno načina na koji on igra i navijače Arsenala koji imaju prevelika očekivanja i negde vide svoj tim većim nego što on to jeste. Pa pazi, Arteta je dosta kontroverzan lik u smislu da je stvarno, on kad se pojavio tek pre koliko već godina, on je 19. došao, krajem 19. došao, da on je tad bio stvarno, kako bih rekao, bio je potpuno drugi lik u odnosu na danas, ne samo kao čovjek, već kao i trener. On je bio neko ko je među rigidnijim trenerima u tom načinu koji je hteo da igra kroz posed i sve to. I ne znam, vjerojatno su neke traume uticale na to da vjerojatno neki rezultati. Izostanak isti. U smislu da su neki porazi sa velikim posedom lopte i kroz neku dominaciju koja nije dala rezultat, on je potpuno prebacio na neku... Pre svega mislim da je on stavio naglasak na fizičku dominaciju. Znači on je postao opterećen bukvalno
duelima i sposobnošću igrača da te duela mogu da osvoje. Oni su stvarno ekipa koja, mislim, nisu ni slučajno toliko dobri na prekidu. Naravno da imaju dobri izvođača, ali pre svega imaju momke koji su stvarno, svi su na neki način fizički impozantni. Tako da mislim da je on iz jedne krajnosti, ali stvarno znači on iz jedne krajnosti koja je bila ljudima lakše da se svari, mada on i tad imao hejtere i tad je bilo, manje više ne pamtim period njegove karijere kada je on bio voljen. Dobro, pazi, Arteta je koliko ja znam Barsina škola. Pa mislim, on je... Barsino dete i radio je sa Pepom u City-u koliko neke 3-4, u stvari. 2016. se on povukao, ja mislim i odmah je došao kod Pepa u tim i sad računaj, mislim, taj njegov put igrao i kod Wengera u Arsenalu. Mislim, kao igrač generalno, on je bio neko ko je uživao u posjedu, ko je voleo. Ok, igrao je kod Moyesa u Evertonu, nije baš da je igrao za ekipu sve vreme koje je na taj način koji neguje to, ali on je generalno bio neko ko je voleo loptu u nogama, ko je generalno ta škola. I kao trener, znači prvi njegovi samostalni momenti su bili nešto stvarno što liči na to. I šta se s tim desilo, ne znam, ja ga i dalje cenim pre svega zato što mislim da je izuzetno dobro planirao i prelazni rok i planirao profile igrača, međutim stvarno način na koji oni igraju je mislim, meni je stvarno, evo, ja mučim se gledajući njihove utakmice ove sezone. Gledam svaku zbog niza svojih opklada, mislim, manje više zavisi egzistencija od Arsenala ove sezone. Tako da gledao sam svaku njihovu utakmicu bez i jedne propuštene i to je najgora stvar koju radim toku nedelje u smislu. Dobro, a jel mrziš ti Arsenala? Pa ne mrzim nikako, ni kao klub, znači kao pojam Arsenala, na primjer mrzim Liverpool, ali kao pojam Arsenala mi nikad nije bio problem. Wenger mi je bio, moj prvi dodir sa Arsenalom, pa sve do punoletstva je bio i kasnije je bio Wenger. I nekako je on bio meni uvijek drag kao neki ideolog, kao neko ko je stvarno promenio. On je recimo pozitivno uticao na Premier ligu na način na koji možda Arteta sad negativno utiče. On je doneo neke metode koje su tad bilo potpuno strane u engleskom fudbalu, da mislim, on je način igre generalno bio potpuno drugačiji od bilo čega što smo ikad gledali u Engleskoj. Tako da meni je Arsenal uvijek bio neko draga ekipa od Henrya, pa mislim i tako dalje. Međutim, ovu ekipu Arsenala ja sam pre svega pragmatično postupio kada sam u junu prošle godine predvideo njihovu titulu. Nisam imao naročite simpatije nikada prema njima, u smislu da prošle godine čak uopšte nisam obraćao neku pažnju na njih, ali sam seo na kraju sezone, stavio na papir stvari i video da Arsenal prvo ima dubinu, ima kvalitet, ima fizičku moć da na duge staze u toj trci od 38 kola bude najbolji. I stvarno je u jednom trenutku da ću da uberem lovu, međutim sad deluje da ne ide. Pa pazi, znači koliko je to ostalo do kraja? Još... Arsenal ima još 5 utakmica. Još 5 utakmica, City još 6. Da, ima večera sa Burnley. Imaju 3 boda manje i gleda se gol razlika, imaju 1 gol, da kažemo, manje City u odnosu na Arsenal, s tim što Arsenal ima nešto lakši raspored. I šta ti misliš na kraju? Uzimaš lovu ili ne? Ja mislim da ja sam i dalje, da sam u deluzijama, da li kao pokušavam da negiram realnost, ali ja i dalje mislim da će Arsenal uzeti titulu, jer mi treba. Znači, nemam nijedan drugi razlog, ali sad stvarno deluje loše u smislu, evo, si gledao protiv Bournemoutha utakmicu? Gledao. To je stvarno bilo, to su neki novi nivoji. Dobro, protiv Sportinga stvarno... To nisam gledao. Da pomenem da sam gledao sve utakmice u Ligi šampiona svama pored Bayerna i Reala, nisam mogao da gledam naravno. Ali bilo je nemoguće. Znači, stvarno je bila agonija gledati to. Ja sam ne šalim, meni prvo teško pada i zbog toga što stvarno volim fudbal, drugo što sad sam stavio na kocku sve. Tako da, teško je gledati, igraju jako loše i neko je juče, baš je Adams, Tyler Adams iz Bournemoutha je rekao da se osjeća anksioznost na Emiratima, si vidio to, znači stvarno se osjeća i sa TV-a se vidi da je to panika, da je to, kad ide kadar na navijača Arsenala, oni su u nekoj agoniji, ne mogu da se saberu. Znači 0-0, oni već vidim da ne veruju u svoju ekipu. To nije dobro. Mislim, oni su i dalje uz tim, ali vidim da ne veruju. Pa dobro, pazi. Međutim, ajde sad samo se vratim na to. Arteta je kupio neke poene i kod mene, ja nadam se i kod drugih ljudi, utakmicu protiv City-a. Jer je dao nam je utakmicu. Oni mogu da nam bukvalno ukrade utakmicu na način da mi opet budemo u potpunom
potpuno agoniji jer gledamo to. Međutim, sad je protiv City prvo izbor 11, drugo neki izbori što se tiče načina na koji se brane su uticali na to da mi imamo utakmicu koji je bilo i šansi, u kojoj su oni imali nekoliko dobrih šansi, da su izlazili u neke vrlo dobre situacije i na kraju su završili, mislim nisu dobro završili, ali opet kažem, jako je važno da Arteta, naravno profil utakmice je potpuno drugačiji, ali mislim da mora da da više slobode, da mora da da više, ono što bih ja naglasio kao glavni problem Arsenala je odsustvo rizika u igri. A to je do njega. To je do njega 100%. Trener utiče na to da li ti imaš hrabrosti da gurneš između linija ili ćeš radije da odigraš u stranu. Unazad ili u stranu. Ja nikad nisam bio naročito strog prema igračima koji vole da igraju jednostavno i koji vole da igraju u stranu. Uvek sam mislio da je to neka vrijednost koja u nekom dobrom kontekstu zaista može da bude i korisna. Međutim, u Arsenalu stvarno jako nizak nivo rizika. Neki igrači imaju limite, možemo sad da pričamo o Edegoru koji je previše levonog, koji ne može neki uglavani da isprati. Možemo pričamo o Zubimendiju, koji, recimo meni Zubimendi... To si pisao, da. Da, Zubimendi je meni jedan od glavnih problema u smislu da je to potpuno, kako bih rekao, on je doveden i zaista ima sve neophodne i tehničke i fizičke kvalitete da bude mnogo progresivniji u toj prvoj fazi nego što jeste. I mislim da je on baš veliki problem, gde on ima uticaj na igru u nekim delovima terena da to uopšte nije neophodno od njega, da se uopšte ne traži to od njega. Tako da generalno nivo rizika je ono što bih naglasio kao najveći problem i morat će da rizikuju više jednostavno. Pa dobro, ali pazi, zbog toga i jedna od stvari koje su ljudi napisali zašto ih mrze je zato što slave svaki korner kao da je ne gol, ali kao da je penal. Ali kako i da ne slave zbog načina na koji igraju, jer njima je to sad legitimno najveća šansa da postignu gol. Upravo zbog toga što jednostavno nema... Arteta se sveo na to da se bukvalno odbrani i to nije nikakva mudrost ako može da da posle prekida nekog 2 kornera da da gol, jer njima je faktički, pogotovo u prvom delu sezone, sad već to nije slučaj, njima je bilo nemoguće dati gol. Jeste. Dok su svi bili, da kažemo, zdravi, posle toga opet povreda jedna, povreda druga, jednog nema Salibe, nema da li Gabriel ispadao, Calafiori, on opet kad može, kad ne može, Timbera nema, dok su bili zdravi, prvih, 15 na kola, njima je nemoguće postići gol. Ja bih rekao da tu zapravo ključna stvar bila svežina, jer su oni, njihova defensivna organizacija je dobra, okej, ali nisu oni toliko dobri u tom nekom najužem taktičkom smislu defensivno. Oni su više, ono što kažem, imaju neverovatne fizičke profile, Gabriel, Saliba, njemu bekovi igraju štoperi. I njima je bilo jako, kada se oni spuste u nisku zonu, njima je bilo jako teško dati gol, jer su mnogo jače od tebe, mnogo su spremniji od tebe. Plus Rice. Znači, golovi koji su njima davani u prvih nekoliko kola, boga mi ne samo prvih nekoliko, već na pola sezone, onaj Soboslaj, Slobodnjak, ne znam, praktično možda bio faul nad Gabrielom na St. James's Parku kada je Voltemade dao gol, znači njima je bilo praktično si morao da uguraš, Bayern im je dao neki nevjerovatan gol, neka duga lopta na Karla, on je nešto primio grudima, perfekcija je bila, ti si morao da izvedeš perfektnu akciju bilo kog tipa da bi njima dao gol. I sad, na broj utakmica koje oni igraju, jer su oni dugo bili na sva 4 fronta u igri, mislim da čak i rekao bih da je i povrede, ali i svežina igrača koji popuštaju u tim, koji jednostavno nemaju više koncentracije na tom nivou, koji nemaju više snage, jer to stvarno to su ogromni napori. Mislim da je to ključ i mislim da su sad isto je problem što su malo namirisali krv ostali. Pa dobro, sad je psihologija samo. Znaš, jednom izgubiš, drugi put, jednostavno nije to više to. Isto što bih voleo da porazgovaramo, zanima mi tvoje mišljenje o napadaču Arsenala koji je došao iz Sportinga, ne mogu da mu izgovorim ime, trenutno nemam kapacitet za to, ali evo ti izgovori njegovo prezime, pa ćemo pričati o njemu malo, baš me zanima tvoj ugao i generalno kako je on uticao na Arsenal. Ja sam naravno bio, da odmah kažem, kada je on dolazio u Arsenal, mislio da će on biti bolji nego što jeste, s tim da nisam nikada tu poziciju devetke uopšte razmatrao kao ključno za Arsenal. Neke druge stvari su mi bile tu, pre svega pozicije levog krila su mi bile bitnije, ali sam očekivao veći uticaj Džokera, što sad to je baš kompleksna tema, ali ajde da malo, baš me zanima tvoje viđenje. Pazi, ja sam ga, to jest, očekivao sam ga u 11 protiv Citya, na primjer, ali mi je bilo jasno zašto nije bio tu.
I opet, što kažeš, on nije ispunio sva očekivanja. Ti kad pogledaš sad listu strelaca, čini mi se on je tamo gore negde 4., 5. Ima 12 golova u ligi. Što je, ajde da kažeš, ok, ali opet moraš da imaš u vidu da on nije imao minutažu. Sad zašto je nije imao, da li zbog svojih igara, pristupa, čega sve. On nije bio devetka kao Haaland, koji će da igra, razumeš, svaku utakmicu kad je zdrav, koliko god može, 80-90 minuta. On nije imao ni tu minutažu. Da se najbolje snašao nije, ali opet mi pričamo o ekipi koja jednostavno nije pravljena da napada. Da napada u takvom, na primjer, intenzitetu i kao City, gde će on imati po utakmici, razumeš, Haaland uzme, promaši 3-4 šanse 1 na 1, kad izađe, gađa uvek golmanima kroz noge, pored noge, promaši, dešavalo mu se iz peterca neki veliki promašaj. On jednostavno nema taj volumen prilika da nešto uradi. Ono što je više meni smetalo kod njega, jer što je on većinu svojih golova postizao, ja sam uvek govorio daj mi napadača 15 golova nek da u sezoni, ali ih da na 13 utakmica. A kod njega mi se čini, sad nemam tačan podatak, ali to je to moj utisak, da on uzme da 2. Znaš kad ga ide, pa gaze Tottenham 5-1, on da 2-3. Gaze nekog 4-0, on da 2. I tu ga ima, razumeš, uđe s klupe, da 1, da 2, ali ti fali onda kad ti ne ide. Odnosno, zašto je meni, čini mi se, i doveden. Znaš, oni nisu imali, da kažemo, u tom smislu klasičnog napadača. Havertz je to bio, ja Havertza obožavam. I to sam mislio da prokomentarišemo. Ljudi njega često ni podaštavaju, čini mi se previše. Imao naravno svojih mana, ali ne toliko. On je trebalo da bude to. Kada ne može, kada ne ide sa ovim, da se on ubaci, da ti reši utakmicu. Mislim, tolike golove se nadava, ne može se porediti, naravno, Sporting i Portugalska liga sa Premier ligom. Tako da ostao mi je nedefinisan, da ti pravo kažem. Znaš kako, ja sam prvo, Arsenal je dobio respekt od protivnika koji nisam očekivao. I protivnici su, znači sad mi pričamo, Arsenal se brani, ali ogroman broj utakmica Arsenal u Premier ligi pogotovo je jednostavno osuđen da ima drastično veći posjed lopte od protivnika. I mislim da je ključ što se tiče Viktora odsustvo tranzicija, jer on neko ko je i u Sportingu i u Švedskoj gde god, on je neko ko uživa u tim situacijama kada se teren malo otvori i nije, to je bila dilema koju smo imali svi, ali on nije napadač koji preterano, jako je krupan. A ljudi misle da je on Mitrović. Da, on recimo jako slabo napada loptu 16 metara glavom, na primjer, njegova igra glavom je vrlo. A to je da ne pokvari frizuru, razumiješ? Da, i to, ima i toga, ali kažem ti, jednostavno je nekako profil igrača koji uživa u tranzicijama. I kako je sezona počela da se odvija, Arsenal nije imao mnogo utakmica da je teren bio otvoren, da je bilo jedna tranzicija, druga tranzicija, mi zastav malo izgubio. I kada ti očekuješ od njega, on stvarno ima vrlo skromnu igru u leđima od gola. Prvo ima, uopšte nije neko koga bih voleo da bude devetka ekipe koja je u situaciji da probije niski blok. I mislim da je jednostavno, da je čak Arsenal na neki način s tim respektom koji je dobio od protivnika u prvom delu sezone njega malo izgubio. Sad postoji niz i naravno pričamo o tome koliko on zapravo jednostavno promašena, kako bih rekao, koncepcija. Što se tiče Havertza, Havertz je trenutno mnogo korisniji za Arsenal od njega, jer on može da, on je neko ko uživa u tim situacijama, on neko ko protiv niskog bloka ili situacijama kada ti stvarno kada on može da zadrži loptu, može da uključi drugu igru. Profil koji kako napada prostor. Da, mislim generalno Havertz je neko ko i ka lopti i od nje igra se stvarno dobro. I trenutno mislim da sad dosta će zavisiti od njegovog zdravlja, sad on stalno nešto igra malo, ne igra. Ali da, i čak bih rekao da Havertz pomaže i Džokerešu kad su zajedno na terenu, bilo je nekoliko dobrih saradnji. Tako da, pomaže sigurno, pazi, Havertz, to je, što se rekao sam, ima svojih mana. Jedna je, što je stvarno krhke građe čovek. Ali nije, ne bih rekao. Mislim, ne krhke građe u smislu da je on slab, ali pazi, povredljiv je. Ali gledaj, recimo on je sada je radio na masi. Ti pogledaj koliko je on od jednog lika koji stvarno izgleda kao da je iz logora.
utekao, on je dobio, mislim, bilo je, Havertzov problem je što je on praktično izrastao naglo, on je rastao do 23. godine, to nije normalno. Havertz ima 1,93 ili 4. A recimo, on je došao u ligu sa 1,89 m i ti sad kada u 20. nastaviš da rasteš, to je malo... Pratimo razvoj, udarili, stavili Havertza na što kod vrata i udaramo mu linije. I ti znaš ti sami znaš koliko je teško, ja znam zapravo koliko je teško, ja sam naglo rastao, mnogo je teško održati koordinaciju pokreta i sve to. I on sada mislim da ulazi u prime, sad problem što su te povrede. Ali on fizički nimalo nije slab. Na to sam mislio, znači povrede, ne mislim ja da je on ovako niti slab, niti... Meni je to problem sad sa njim, da li će to uspeti malo da popravi, on tek on je 99, ne znam, 26, 7 godina. Ima još da igra, nije on... Mislim da ga malo je, pazi, završnica. Jer Havertz nije špic, mislim, on se nije... To nije njegova primarna pozicija. On se pojavio tamo u Leverkusenu, to su ljudi mislili novi Ozil, on je bio više čovek, ajde neka 10 da kažemo. Pazi, su ga poredili s Millerom, ali on nikad nije bio za ovu ulogu. Studirao sam dobro Havertza. Havertz je realno neko ko se ističe iz drugog plana. Kada je on u prvom planu, a kad igraš devetku, uvek si u prvom planu, produkcija njegova u kontekstu golova ne može biti elitna na način koji se to može očekuje. On je sa pozicije gde ima, na primjer, devetku ispred sebe, gde on se kreće između linija i radi sve to i dolazi na centar šuteve iz drugog plana i na taj način ugrožava protivnika. Znači, ključna stvar kod Havertza je drugi plan. Objektivno nije devetka, nije vođa napada. Nije nikako. Ali je ono što donosi kao devetka, a što je velika vrijednost, je to što može da, jednostavno tehnički je dobar, tehnički može da isprati situacije kao što su da, ne znam, čuvanje lopte, sada fizički može da isprati bolje nego ikad. I ti vidiš recimo situacije kada se otvara tranzicije, mnogo lakše kad ide lopta na njega neka rana, on mnogo lakše zadrži loptu, sačuva i sačeka ostale. Džokeriš nema taj kvalitet. Tako da Havertz je prvo neshvaćen igrač, prvo je bio, što ti kažeš, on nema veze sa Ozilom, sa tim načinom igre. Nikad nije bio neki kreator u smislu da će imati 17-18 asistencija u sezoni, nikada nije bio neko kome je završni pas ključni kvalitet. Tako da malo neshvaćen igrač, malo i hejtovan jer je prešao i Chelsea u Arsenal, pa onda Chelsea navijači, ja ne znam, ja znam mnogi navijači Chelsea, nikoga ne voli, mislim logično, jel? Čovjek koji mi je rešio I to na način koji je njemu odgovara. Sledite kakva je bila situacija, Werner je nešto napravio neku kretnju, on je iz drugog plana napao dubinu na loptu i prešao je, da sam ne dao gol. Isto kao ovo protiv Citya, čini mi se kad je promašio pre gola Holanda, znaš da je Donnarumma skinuo jednom, ja mislim da je tad se baš ubacio, čovjek ima takav osjećaj za timing da izbegne offside, ali kažem ti, problem je što će onda upadne u tu situaciju i on će da upadne u tu situaciju bolje nego iko, ali neće da je reši u najvećem broju slučajeva. I kako ti sad običnom čovjeku koji gleda fudbal, da mu objasniš, razumeš koji ne želi da razume da napadač može da bude koristan za ekipu, a da ne da nužno 30 komada u sezoni. Da, ali mislim da Havertz može da daje dovoljno golova, da uz podršku ekipe, da daje 30, ne može. Tako da, jedan Havertz, njegov problem kroz celu karijeru to što je neshvaćen. Objektivno je, mnogo su velike očekivanja od njega. Bila, uvek, i s tim se nosio relativno dobro, nekada ima slabije sezone, nekada ne. Ja mislim da on je izuzetno vredan igrač koji uvijek, kad bih pravio ekipu 25 igrača, bilo kojih na svetu, ja bih njega definitivno ubacio. Ali da, generalno čitam, vidio sam na Twitteru neke... Pa ne, vajde, pretresli smo neke stvari. Ajde sad, koliko poznaješ navijača Arsenala? Kao u pravom životu? Da, dosta. Ili mislim nebitno u virtualnom životu? Pa ne, poznajem dosta ljudi koji su stvarno iz moje osnovne škole i tako iz kraja, koji su stvarno veliki navijači i oni su... I koliko su oni deluzivni, ajde? Pa jesu deluzivni, ne mogu da kažem. Mislim, generalno, podeljeni su trenutno. Neki su vrlo anti-Arteta, neki su pro-Arteta, jer su sad hiljade diskusije u kom stanju je zatekao klub i tako dalje. Ali ne, pazi, ja sam izvukao... Izvini, samo ono što je poenta, ne mogu da kažem da su deluzivniji od navijača Uniteda, Liverpoola ili bilo kog drugog kluba. Generalno navijač kao takav je sklon fantazijama, sklon Pa ili je to, ili su deluzije, ili si preterano kritičan i u svemu vidiš. Tako da, generalno ne bih ni jednu bazu navijača na svetu okarakterisao kao nužno posebno deluzivno, posebno na bilo koji način. Mislim da je to generalno odlika bilo kog
fudbalskog fana. Tako da, kao Arsenalovi navijači, kojih znam mnogo, nisu ništa gori ni bolji od ostalih. A se sećaš, na primjer, ali to mi je sada čudno. Na primjer, sad je u fokusu to kako ljudi, preziru Arsenal zbog toga što su njihovi navijači, prave od Sake, Ronaldinha, od Rajsa, ne znam, Lamparda i Gerarda i itd. Ne tako davno, negde dok je Arteta došao i da kažemo prvih možda godinu, dve. Jesi ti sećaš onog trenda Arsenal TV? Kako ne? Sa ovim, kako se zove ovaj... onaj ogromni... malo krupni momak. Kako ne, sećam se. I onda je on išao i ljudi su jedva čekali, znači to isto bio navijač Arsenala, koji je jedva čekao da Arsenal izgubi i onda ode ispred Emiratesa i ide i intervjuiše ljude, onda svi tad je bila kontrasituacija, tad su svi prozivali Arsenal, tad su svi bili na drugom kraju ovog spektra o kojem sam ja pričao. Dakle, pa su se takmičili ko će smešnije da isproziva Arsenal, ko će ne znam, grublju stvar da kaže o svom klubu, a sad se negde to za par godina promenilo do toga da sad ih ljudi ne gotive zato što imaju da kažu kao nešto dobro, razumeš? I sad mi onda opet nije jasno, možda stvarno ljudi preteruju, ne znam zašto su se nakačili i navrzli toliko prvo na navijače, drugo i na klub. Pazi, da ti nikad ništa ne odgovara. Uvijek nešto ima, znači kada je nešto toliko masovno, mora biti nečega. Sad, naravno, ima tu dosta i onoga što si ti već pomenuo, da je malo popularno sada. Vi ljudi pričaju napamet, vidim neki profila na Twitteru koji se ne bave fudbalom. Pa to je jedan čovjek i napisao, bukvalno bandwagon, što bi rekli Amerikanci, i sad svi mrze Arsenal, ako i nisam nešto prema njima, nemam nikakvu emociju, pa nema veze, mrzeću ih ja. Generalno mislim da je problem sa tim ljudima što nisu baš od početka uključeni u proces koji je Mikel Arteta započeo. Tako da ti kada on je dalje ekstremno pozitivna ličnost u istoriji Arsenala. Ako nije. I kada ti ocenjuješ njegov rad kroz ovih 7 godina, skoro, on je vrlo, vrlo, vrlo pozitivan i vrlo je uradio, mnogo dobrih stvari uradio. Tako da generalno već su krenule neki meni bliski ljudi isto s kojima pričamo o fudbalu tvrde da Arsenal mora da otpusti Artetu. Ja sam s tim... I to sam vidio, kao ako botluje ponovo, to je to, kao nema on šta više da traži i šta ti ja znam, ali ajde da te prekinem, to je već kad sam te prekinuo, znači Arteta je došao 2019. u Arsenal. Od tada osvojio je 3 trofeja. Prvi je FA Kup koji je uzeo odmah, da kažemo, nije iste godine, ali iste sezone kada je došao. I nakon toga ima 2 Community Shielda. Što je realno trofej, malo. To realno nije trofej. Dobro, kažem ti, to stoji tamo. To on tvrdi da je to. To recimo mi smeta kod njega. To, mislim, on vrlo radikalno brani neku vrstu teze da je Community Shield trofej. To je... Pa mora da brani. Pa da, ali mislim da je to malo, nekako ga još čini, rekao bih, jadnijim u očima tih ljudi. Čini jadnijim, naravno da čini. Dobro, je malo čudan lik, to ću ja posle nešto kažem o tome, ali druga stvar, pazi, on je trenutno najuspešniji trener Arsenala u istoriji sa više od 50 utakmica, to je u ovoj novijoj istoriji, mada Wenger je bio tu, 20 godina, sa 60% pobjeda. Znači, u svim utakmicama zvaničnim, niko nije bio uspešniji od njega. Ja bi sad volao, evo sada, ajde da napravimo, nije ni mali presek, ali znaš ti koji je tim zatekao Arteta? Prva utakmica, znači 1-1 protiv Bournemoutha, decembar 2019. Ajde, navrmi mi igra. Šta misliš, ajde, ko je bio na golu? 19. Čekaj. Znači, Emery je otišao, čini mi se Ljungberg je bio tu kao privremeni trener. Aj, pomozi mi za golmana. Pazi, golman brani dalje u Premier ligi, u gradskom rivalu, malom gradskom rivalu. Aha, Leno, da. Leno je bio na golu. Štoperski par. Je bio Rob Holding? Nije. Daj neka imena. Je bio Callum Chambers? Nije. Ko je bio? David Luiz i Sokratis. Da, to je malo. To su bili štoperi, što ko je bio levi bek. Nije više tu, sad je u Francuskoj. Čekaj. Aj, pomozim, našto sam zatrkirao. Maitland Niles je igrao levo. Maitland Niles. Sad, po onome što piše, da kažemo, ja ne mogu se setim, ali ajde, potražio sam informacije, desnog beka je igrao Saka. Saka je bio, Saka je kod Emery je počeo kao wing back prije. Igrao i u 4. Saka je igrao, ali ovdje je, pazi, ovo je bio 4-2-3-1 i Saka je igrao klasičnog beka. Igrao back. A šta misliš komu je bio na strani? S kim se
ponavljao na strani. Tada je bio Pepe. Ne. Mislim, on došao 19. Bio, ali nije igrao. Došao 19. u leto. Ko je bio? Ajde, pomozi mi. Sada da ne kopam po glavi, brate. On je, koliko sam je našao informacije, on je i dalje član Arsenala, s tim što, na pozajmici je Reiss Nelson. Da, Reiss Nelson je bio desno, Ozil je bio prednji vezni. A levo? Levo je bio Aubameyang, u špicu Lacazette, a dva zadnja vezna, šta misliš? Ajde, tu bi mogao, jednog bi mogao pogodiš sigurno. Je bio El Neni možda? Nije. Sad pokušavam, on igra dosta... I dalje u Premier ligi sad. Otišao pa se vratio. Gde je bio znači u Arsenalu, otišao iz lige... I sad se vratio u drugi klub. Da je igrao izuzetno dobro. Ko? Čekaj, brate. A ko? Pa ne nego, znaš na fora, imam toliko igrača Arsenala u glavi sad iz tog perioda. Znači, Callum Chambers, na primjer, čuli da on nije igrao. Pa nije igrao, dobro, možda je ušao. Je li to neka kao ligaška utakmica ili šta je bilo? Ligaška protiv, da. Reci obojicu. Džaka. Da, dobro da on. Granit je igrao sa Torreirom. Pa što najgore, Džaka Torreira je zapravo i okej tandem. Pa dobro, ali u poređenju s ovim što imaju sad... Ne, jasno, pa boga mi Džaka im ne bi uopšte smetao. Ja mislim da su oni dosta o Džaku ogrešili, a i srpski narod se generalno ogrešao o Džaku, ali sad bez zadnje, mislim da on stvarno, bez šale, ne bi im uopšte smetao Džaka. Pogotovo sad na ovo što pričamo, kako im fali malo i rizika, malo i vatre. Ne bi svakako, ali opet ovih 11, ajde ovo napred, opet moraš da imaš u vidu da je Saka tad klinac od koliko, 7, koliko je on imao kad se pojavio. On je, jako je mlad bio. Jako malo i on je ovde iznuđeno neko rešenje, dobro ispalo je sasvim drugačije, ali ovih 11 ne može da se poredi sa ovim sad. Sad ne može da se poredi pre svega iz razloga zato što je Arsenal, od kad je došao Arteta, potrošio preko €1 milijardu što je opet, pazi da te odmah prekinem u prekidu, potrošili su drugi i više, nije to ništa sporno, ne kažem ja, ali to opet, znači, govori na tome da su imali poverenja u tog čoveka da napravi nešto. Nećeš baš svakome dati da razumeš tu lovu da pravi nešto. A sad je imao problema, svećaš da su oni kupili su cijelu neku analitičku kuću samo za njih i oni su dovodili igrača isključivo na osnovu parametara koji, znači bez ikakvog AI testa, bez ikakvog gledanja, u smislu da su oni precenjivali te podatke koji su pritom verovatno sad iz ove perspektive i arhaične, oni su platili Nikolu Pepea 80 miliona evra. Da. Oni su hteli da plate Tomu Lemara 90 miliona evra. Znači oni su igrači koji objektivno niti imaju mogućnost niti produkciju da zaista opravdaju taj novac. Želeli da, jednom su uspeli da pretplate i da praktično, mislim, Pepe je bio okej, ali ti imaš očekivanja od igrača od 90 miliona ili 85, mnogo veće nego što je on ikada mogao da im ponudi. Isto za Lemara, oni su na ivici bili da plate 90 miliona evra za njega. Tako da Arsenal je njegovim dolaskom praktično potpuno i promenio način na koji... Transfer politiku. I ja njemu malo toga mogu da zamerim u što se tiče dovođenja fudbalera. Naravno nije samo on uključeno to. Arsenal ima vrlo jasnu tu hijerarhiju da se sportski direktor pita za dovođenje igrača, da je trener samo jedan od konsultanata. Tako da Arsenal od kad njegovog dolaska, njegovim uticajem, je zapravo počeo da pogađa na pijaci i oni su stvarno uspeli da mislim, meni generalno i dolasi igrača i planiranje tog rostera, to mi je najmanji problem kod Arteta. Pa najmanji i meni, jer ja opet ti kažem, ja ne podnosim ovaj Arsenal, ali ga ne podnosim isključivo karakterno. Znaš, kad ti neko ništa nije nužno skrivio, ali ti je nekako, ajde da kažem u najmanju ruku, antipatičan. Jer ja kad vidim Artetu, kad vidim Gabriela, dok je Zinchenko još bio tu, to je katastrofa. Ja kad vidim te ljude, znači znaš, kad ne mogu podnesem da ih gledam. Kako im ide, kako im ne ide, šta god, razumeš, Trossard je čak počeo da mi ide na živce, Martinelli, čak i Rajsa, da si vidio, molim te ovo, nakon što se završila utakmica, oni Steven Gerrard fazoni. Samo je pitanje da li on vidi kameru ili to, ne znam, stvarno, kažem ti, ja Rajsa obožavam. Ja ga volim, ali kažem ti, sad je upao u tu neku, razumeš, u neko ludilo, Artetino, prvo Arteta,
Si pročitao onaj, šta su rekli, da je palio neku vatru, neku spiritualnu vatru da pročisti teren? Te njegove metode su mi, to sam govorio i sa drugarima koji su treneri i tako dalje, neki to uvažavaju, neki ne, ali generalno on je ima one fore kad pred Anfield pušta buku sa Anfielda nasimljenu na... Da, kao da ih spremi za... Ne znam, angažovao je ovog džeparoša da im tokom ručka pokrade stvari kako bi oni navodno poboljšali svoju awareness. Da. Tako da s te strane mislim da ima malo... Mislim, to je u principu efemerno za ovo što se dešava na terenu, ali generalno to malo govori o njemu i njegu kao liku. I mislim da... Jako čudan lik. Da, mislim, pazi, znaš kako, jako čudan čovjek. Arteta je... Pazi, neke stvari su mi stvarno crvena lampica a ja stvarno sam mišljenja da je, mislim, to nije nešto naročito nepopularno, mišljenja sam da bi ti bio vrhunski trener na tom nivou, stvarno možeš biti na neki način i intelektualac. I Pep Guardiola je stvarno Pep je izuzetno inteligentan lik i Mourinho je jedan od najboljih psihologa koji sam ja ikada video na nekoj javnoj sceni. Arteta mi se čini da je tu veliki problem, psihologija. Ne samo što se tiče pripreme igrača za neke bitne stvari, već i te način na koji on pokušava da skrene pažnju ekipi, nešto mi je malo neobično, nekako ne prija mom... Čudan, jesi gledao ti Seinfeld možda? Nisam. Nisi gledao nikad Seinfeld? Ne, znam šta je, ali nikad. Da. Ima u Seinfeldu jedan lik, George Costanza. Arteta je pljunut. Ne, fizički nisu uopšte ni slični, ali ja tako zamišljam Artetu. To ti je onako jedan sitničav, brate, sujetan lik, iskompleksiran, onako nekako čudan, upada u te neke čudne životne situacije. I Artetu zamišljam, pošto ima tih epizoda u kojima se on pojavljuje s tim nekim situacijama, ja Artetu zamišljam bukvalno kao čoveka koji neko se našali na njegov račun. On će onako našao na njegov da prekrsti ruke i onako kiselo da se nakjezi i onda će 4 dana da misli o tome i da prevrće po glavi. Druga stvar, nesposoban je da preuzme odgovornost, stalno što ti kažeš, pa pravi trofej od Community Shielda. Stalno su to neki izgovori, što opet nije samo njemu svojstveno, ali opet je tu. Arteta mi je isto čovek koji posvađa se s nekim, pa onda ode u tuš, razumeš, i 5 sati u glavi prevrće svađu i razmišlja koje kontraargumente mogao da je stigao u to vreme. Tu smo slični, ali možda ga zato i volim. Možda smo obojica najiskompleksiraniji ljudi na svijetu. Bez šale sad, da, ima to. Ne deluje stabilno, rekao bih. Ne deluje, to ti kažem, ovo je najnestabilniji čovjek, Stanca je najnestabilniji čovjek na svetu. Deluje mi sklono paranoji. I tu smo slični. I onda takav čovjek ne može ni, da kažemo, svojim igračima, ne može da bude neki oslonac, neko sidro, razumeš, da oni bace, pa kažemo, aj čekaj. Oni ga vole svi, tako da možda ih je uvukao ludilo. Preći biti da ih je uvukao ludilo, pa Gabriel. Ali delo mi da su vrlo zadovoljni, da uživaju u tom ludilu, da će poginuti s njim, da je to neka vrsta sindroma štokholmskog, koji njima zapravo, uopšte vidim da oni njega i u izjavama brane, Rice govori kako je to napadalo. Rice je prso, Rice je otišao. Ne čini da je Rice, ne mi čudilo da stvarno tu neke i ono što ne znamo da su neke radnje, samo deluju ko sekta nekad, a meni Rice deluje kao da je stvarno da Dobro, ima onaj klip, ali njega budi neko, sjećaš se gde je bila Engleska na nekom svetskom, evropskom? Ne, to je West Hama kad su bili klinci. West Ham, bravo, kad ga je neko probudio, kad se sav nešto istresirao. Tako mi je dalo da se sad budi tokom noći, samo bez vode. Znači, niko samo ustane. Da stvarno, kažete, kao neki, čudno. Ja tu imam problem s Arsenalom. Znači, jednostavno ne bi mogao da ih gledam bilo šta da rade, ne da igraju fudbal. Ja nemam problem s defanzivnim fudbalom. Ja sam to možda i ovdje rekao ranije. Ja nemam problem sa Simeoneom. Ja nemam problem s takvim pristupom. Ja poštujem defanzivu. Ja sam pola svog igračkog života, igračke karijere omladinske, koja nije bila duga, nije bila bog zna kako sjajna, proveo u niskom bloku. Jer smo uvijek bili u podređenom položaju. I ja onda mogu da razumem kako je i poštujem kada neko se posvećuje odbrani kao što se posvećuje napadu. Ja to poštujem, razumem da ljudi ne vole i kao svi su u fazonu istinski ko voli fudbal, znaš, mora da voli ovo, volim i ja to, ali ja izuzetno poštujem kada je neko u stanju da radi sa tim što ima. Druga je stvar ovde, to je nešto opet
drugi par rukava, to što su Simeone i Arteta potrošili 2 milijarde da ne igraju nikakav fudbal. Pazi, sad samo izvinite što ću te prekinuti rano. Mislim da malo je, ne možemo ni za Arsenal, a pogotovo za Atletico sad novi. Pazi, Arsenal i dalje pogledaj, Arsenal je prvo mnogo jači fudbalski od 85% lige. Kad kažem mnogo, mislim mnogo. To sam sam sebe napravio digresiju. I oni sad, oni ne mogu da se brane protiv Fulama. Ne mogu da se brane protiv... Mogu. Imaju povedu, razumeš, iz kornera u 12. Ti pogledaš posle lopte, pogledaš 1000 nekih parametara. Nisu oni konstantno u niskom bloku. Nisu, da. Tako da, City nisu bili konstantno ali kažem ti, ja poštujem to, neko ne mora da to nužno bude defanziva, umrtvljavanje, šta god. Znači, opet, 90 minuta je, iako se ne slažu neki trava je, kako rekao Đokereš, trava je bio protiv Bormuta, bio suv teren ili tako nešto. Da, nešto kukao, da. Ili vlaža, ne znam šta je lupetao. Suv je bio. Imaš isti, znači 90 minuta imamo isti teren, sad, ja nemam ništa protiv, da kažemo, u okviru legalnog. Radi šta hoćeš, mislim, brani se Mourinho, ja imam problem sa tim nekim stvarima, zato Mourinho nisam isto karakterno mi nije ležao, nisam mogu ga podnesem, ali sam poštovao ono što radi. Tako isto kod ove dvojci, iako što kažeš i Atletico, pogotovo protiv Barsa, isto kao što je iznenadio malo Arteta protiv City, je iznenadio Atletico, bar u prvom poluvremenu revanša ovog Lige šampiona protiv Barse. Nije Atletico tema, ali oni su stvarno potpuno promenili. Jeste, ali pričamo o ranom Simeoneu, znači, o ranim radovima. To je bilo... Ja nemam ništa protiv toga. I ja mislim da moraju da postoji uvek takve ekipe i da njih nema, fudbal ne bi bio ovo što jeste. Razumeš, da svi izađu da igraju, sada kad kažem igraju fudbal, podrazumijem da igraju lep, dopadljiv, leparšav fudbal, kako god. Brate, Manchester City, Pepove sve ekipe bi bile ne bi mogo da ih dobije niko nikad. Znaš, kad bi Real izašao svaku utakmicu se nadmeće sa Cityjem ovih par godina što su ih izbacivali, pa to bi bilo čišćenje terena svaki put. To je bar moje mišljenje, razumeš? Jednostavno moraju da postoje ovakve ekipe da bi imali o čemu na kraju krajeva, o čemu da pričamo, da bi bilo zanimljivo. I ja s tim nemam apsolutno nikakav problem. Da oni što ljudi često pričaju, ja imam problem ako Arsenal uzme titulu, ne može takva ekipa koja igra takav fudbal da kao osvoji trofej. Zašto ne može? Šta fali? Ja nemam apsolutno problem s tim. Kažem ti, kad ih vidim samo, odvratni su mi. Razumiješ da su mi karakterno Nisi sam, pazi, vrlo si na popularnoj strani, tako da... Znaš, nemam ja problem toliko s tim šta oni rade, u smislu, imam s tim nekim Gabrielovim fazonima, tim laktovima, trošenjem, ali super, opet to je... Ja obožavam Gabriela. Ne, ovo sad što je bilo sa Holandom, spektakl. Da, kaže da generalno meni Gabriel prejak lik. Mislim, prvo što daje sve za ekipu, on ulazi, nisam vidio igrača koji ulazi u komplikovanije i rizičnije blokove od njega, znači on postavlja telo, postavlja igrački, glavu. Kažem ti, ja nemam problem opet i s njim igrački. Meni deluje da je on zapravo dobar lik, znači meni on deluje kao najmanje neurotičan lik u Arsenalu. Znači meni deluje on kao, mnogo tih igrača koji su vrlo grubi na terenu ima neku vrstu imidža van terena, da su Pepe, na primjer. Za Pepe će svi reći da je najbolji lik ikada, a na terenu je sve kao... Nemam problem ni s grubošću, ali mi deluje da je da je kavaran, da je onako, znaš, njegove reakcije nakon što nešto uradi, to toliko mi ide na živce da to tebi ne mogu da objasnim. Znaš da je malo problematično bilo meni, bilo je ono kada, kako bih rekao, glumi faulove u svom kazanom prostoru. To ti kažem, sitnice, znači takve stvari, sitne te stvari. Ali meni Gabriel, evo sad iz perspektive Brazila, na primjer, Gabriel će biti jedan od najbitnijih igrača Brazila. On je meni on, kaže ti, njegov karakter, bilo bi dobro da Arsenal ima malo više takvih, iskreno da bude. Pa dobro, pazi, to je lik kad ga imaš u svojoj ekipi, to je savršenstvo, razumeš? To je čovek koji će, što kaže, da ti da sve, koji moraš da istrpiš kao nešto u NBA-u, kao Draymond Green. Znači ti moraš da istrpiš to njegovo neko, nazovi, ludilo, nije ovde to toliko ispoljeno kod Gabriela, naravno, ali opet kad igraš protiv njega, znači ja sam igrao protiv takvih ljudi, to je katastrofa. Jer ne možeš ti takav lik da budeš toliko jak, toliko fizički dominantan, toliko u nekim situacijama borben, da stavljaš glavu pod kopačku, a onda posle 3, razumeš, neka slabija kontakta da padaš i da se... Ajde da padaš, okej, hoćeš da izvučeš faul, opet s tim nemam problem. Znaš, ali onda glumataš posle da se valjaš po zemlji, stvarno mi ne ide. I onda ja nemam problem s te strane s Arsenalom, nek uzmu titulu, mislim, bože moj, šta kao antifutbol će da pobedi. Ja doduše imam jednu drugu teoriju. Arsenal, pogotovo ovo sa kornerima. Arsenal je, i mislim da se fudbal razvija u tom pravcu, na primjer NFL ne pratiš, ja pratim, u NFL-u mnogo je, da kažemo, ta trenerska struktura razgranatija i mnogo više akcenta se daje, postoji to naravno i u fudbalu, gdje ti imaš trenera za svaku poziciju i to ne jednog nego 5. Znači imaš trenera koji će samo da trenira leve bekove.
Doduše igra je tamo mnogo, da kažemo, podeljenija, raščlanjenija, ali mislim da se fudbal negde razvija ka tome, da će mnogo više biti iscepkan i da će se pogotovo na treninzima i analizama sve više cepkati stvari, da kažemo, na posebne neke jedinice, kao što su prekidi. Pa, na primjer, to već sad imamo, ali mislim da će tek rasti, razumeš? I da će se ići ka tome bukvalno da ti određene aspekte igre toliko treniraš i toliko ih deliš i izdvajaš ih od ostatka, tipa, ne znam, kako ćeš da izneseš loptu, kako ćeš da je uneseš, šta ćeš da radiš u 16, kako ćeš korner, kako ćeš out, kako će golman, kako će ovo, što opet kažem, nije ništa novo, dešava se već, ali mislim da će doći na takav nivo gde ćeš bukvalno imati specijalca u svakoj ekipi, gde će stručni štab da bude bukvalno 30 ljudi u klubu koji će da se bave raznim stvarima, pogotovo dovodiš bivše igrače koji će da rade, ne znam, sa napadačima, da ih bukvalno samo uči kako da izbegnu ofsajde, dotle mislim da će ići. I to ja verujem za generalno nas koji gledamo, da to za fudbalskog navijača realno deluje strašno. I da nije nešto na šta smo navikli i da ljudi mogu da kažu, čekaj, neće više biti te tečnosti, bit će ovakvih ekipa kao Arsenal, svaka će nešto, razumeš, toliko da isforsira do nekog maksimuma i da će postati negledljivo. Bukvalno se pretvori u košarku, crtaće se akcije i kad ispadneš jednom, ćao, ispadaš. I onda mislim da je problem ako Arsenal počne da osvaja. Za sad je okej, jer evo, 7 godina, 3 trofeja, jedan pravi trofej i to kup. Ako Arsenal krene da pobeđuje i tipa u narednih 5 godina osvoji 10-15 trofeja, desit će se isto ono što se desilo kad je Barsa počela da sa Pepovim, da kažemo, sistemom radi, počeće ljudi da ih slede i da ih prate. I onda ćeš imati najezdu mini Arsenala, razumeš, ekipa koja će želiti tako nešto, gde će, na primjer, i fizika da bude izraženija dosta, odnosno možda neke tehničke stvari ili slično što ljudi ne žele jednostavno da gledaju. Neće to proći, ja bih rekao. Mislim da neće, jer je veliki otpor tome već pogledaj reakcije Hircelera protiv Arsenala, pogledaj reakcije igrača koji komentarišu sa strane nekom intervju kasnije. Mislim da svi preziruju Arsenal u svetu fudbala trenutno. Prezirali su i Barsu. Sjećaš koliko je Barsa bila, koliko su mrzili Barsu kad je došao Guardiola? Barcelona je bila podijeljena na one koji je mrze i oni koji je se dive. Znači ti si imao milione ljudi koji su bili ekstremno pro Barcelona, imao si hejtere, ali Arsenal, ja mislim da sam jedini čovjek opta i ja jedini prognoziramo titulu sa Arsenalu, bukvalno sam sam na svetu sa navijačima. Ja sam jedini ne Arsenalovac koji navija za Arsenal trenutno, stvarno je tako. Mislim, Ne, ali opet, razumem te, to je iz pogleda navijača. Barcelona je imala milione fanova. Ali šta ćeš ti ako to počne da daje rezultate? Da, pazi, ali već imaš toga, pogledaj Brentford, na primjer. Ne, ali ovo, ne, mislim, kao već... to nije, opet, to je rezultat za Brentford, ali šta ako to krene da donosi velike, šta ako Arsenal ove godine uzme ligu šampiona? A uzme i sledeći. Mislim da kažem ti, otpor je jak prema tome i da je generalno počelo da bude sramota to što oni rade, u smislu da sad ja to uopšte ne želim da potvrdim ili da sad... Ne, ovo je moja neka ludačka teorija. Pazi, ja mislim da će biti, da je jako otpor. Evo ti recimo imamo si primjer Pariza, koji već drugu sezonu za redom ide u završnicu i oni su osvojili prošle godine u velikom stilu. Imaš Bayern koji igra neverovatno fudbal. Imaš tako da mnogo su mi veće šanse sada da će kažem ti, ima mnogo ekipe Barcelona, Hazija, Flika, isto pruža neverovatnu zabavu. Tako da mislim da su male šanse da ćemo imati sad hordu mini Arsenala po... Ne, ali ne pričam ja da će Barsa da počne da kopira Arsenal. Barsa neće, ali na primjer Rudi kako se zove, Ryan Reynolds kad uvede ove svoje nesretnike u Premier ligu pa kaže čekaj, ovo je sistem koji radi, mi smo mali, pa ajde kao mi bi mogli ovako da se igramo, pa jedan, drugi, treći. Evo ti imaš primjer Barnleya koji je ušao sa kompanijem u Premier ligu. Kompanijom model igre je bio vrlo u neskladu sa očekivanjima koje ljudi imaju od njih, da se oni nešto brane. Da, bunare i slično. Kažem ti, mislim da je to, sad da ne zalazimo u tu temu, jer to je stvarno i opšeno, znači mogli bismo 3 sata pričamo o tome, ali teško da će, ne vidim da će to, kažem ti, toliki otpor tome, znači stvarno je mega otpor, na svim nivoima, evo, recimo, da li si skoro vidio da neko hvali Arsenal?
Mislim, da si vidio, ne kao, ne hoću ti kažem, da si vidio skoro da je neko, vrlo su, znači Kircelar koji dobio nervni slom protiv njih, jer ovi Inkapije neće da izvede out pola minuta ili nemam pojma šta. Tako da preočekujem da će Arteta, i ono što je neophodno, vrlo je neophodno da Arteta shvati da je zapeo malo i da se promeni. Tako da je ne verujem da će Arsenal ako nastavi ovako, to neće nigde završiti. Oni moraju koliko ove sezone da radikalno promene mindset pre svega, nije to stvar taktike. Kažete, njima je glavni problem to, mentalni deo, ali kada kažem to, pre svega mislim na odsustvo rizika. Oni su protiv City malo bili nagrađeni za to, da je Eze dao onaj gol, da je Havertz dao onaj zicer. Bilo bi, a stvarno su... A dobro, evo čekaj sad da te pitam, znači, šta misliš da će da se desi, evo sad iz tog ugla, šta misliš da će da se desi ako oni osvoje, na primjer, 1 ili 2 trofeja, evo do kraja, koliko im je ostalo? Ali da bi oni osvojili 1 ili 2 trofeja, oni moraju već sada da izgledaju drugačije nego što su izgledali, to ću da kažem, znači oni ako nastave da igraju... Dobro, to nije nužno da se desi, to sam znaš, pogotovo u eliminacionom ovom... Neće kako se zove, to dobro se zove. Oni ako mislim, već vidim, meni je prvih 11 protiv City-a bilo ekstremno pozitivno, to sam pomenuo već, i način na koji su igrali protiv City bio vrlo, vrlo pozitivno. Tako da ja mislim da je Arteta svestan da je, kažete, jednostavno neće moći, i pričamo na nivou ove sezone, ne pričamo na kao dugoročno. Oni na nivou ove sezone, ako drastično ne promene način na koji igraju, način na koji razmišljaju tako igraju, oni neće osvojiti ništa, mislim, to je očigledno. Evo recimo sad, meni je glavna sad okupacija u glavi i utakmica protiv Newcastle. Da li će on da se uplaši njihovog veznog reda koji je fizički, jedini vezni red koji fizički može da razvali. Može da im, ne da im parira, nego... Guimaraes, to su 3... A ne znam da li se oporavio ovaj? Guimaraes bio spreman još za prošlu utakmicu, bio na klupi. Mislim da su ga odmorili za ovo. Protiv Bournemoutha bio je tu u rosteru. Da li će da stavi Nergora, da li će da... Znači, vrlo će biti utakmica protiv Newcastle veliki indikator toga da li je Arteta izvukao pouke iz dosadašnje sezone i ovog pada koji doživljavaju ili ne. Mislim da će to, utakmica protiv njih će pokazati da li zaista mogu da... Pazi, momentum je na strani City u svakom smislu. Pritom oni, sigurno, da. Oni ako dobiju sve utakmice do kraja, City ako dobije sve utakmice do kraja, oni su prvaci, jer će oni imati vrlo verovatno bolju gol razliku. Pa sad opet ostaje da se vidi. Da, ali rekao bih da... Teško će Arsenal da dobije nekog do kraja 5-0. O tome ti pričam. Znači, pričamo u slučaju da se nešto drastično ne promeni. Kažete, Arsenal mora da rizikuje po cenu da se sve raspadne, jer će se sigurno raspasti ako nastave da igraju kao što su igrali protiv Bournemoutha, kao što su igrali protiv Sportinga, vidio sam i parametri sve to, ako nastave da igraju kao protiv bilo koje ekipe posljednjih nekoliko nedelja, to je siguran neuspeh. Ono što njima daje šansu za uspeh je da drastično počnu više da misle, manje misle o tome šta će biti ako slučajno prime gol i da jednostavno i izbor igrača bude takav i da Artetina priprema utakmice bude takva da se mnogo više slobode njima pruže na terenu, jer mislim da je to jedini način. Arsenal je mentalno, oni nisu kraj utakmice protiv Sportinga, vidim na Twitteru, oni su prošli polufinal Lige šampiona na stadionu horor, na stadionu zabrinuta lica, Rice zabrinut očigledno. Tako da oni ako nastavi... Da, ali vidio si intervju posle utakmice. Kad su ih pitali isto to kao čekaj, prošli ste 0-0, šta je ovo kao? Oni moraju tako za medije, ali vrlo se sa njihovih lica može primetiti i strah i nezadovoljstvo. Kažete, oni će pući. Samo će pući ako nastave da rade kao do sada. Kažete, City je jako pozitivna stvar, meni, pored toga što Arsenal nije pobedio, stvarno lako mogu da pobedi. Da je Havertz dao gol, da je Eze dao gol, bilo bi 1-2, možda bi City izjednačio, možda bi došlo na 1-3. Nije to sad na nama da sad u tom pravcu gledamo. Hoću da kažem samo da je meni vrlo, vrlo pozitivna ta utakmica i to je neki recept za dalje. Ne nužno istih 11, ne igra svako kao City, ti ne možeš da planiraš isto City i Newcastle. Ali hoću da kažem da po 5. put ponovim i da poentiram da ako Arsenal nastavi da se plaši toliko, ako samo budu ona utakmica protiv City-a, recimo ona utakmica protiv City-a u Liga Kupu, to je stvarno bilo da ih na poluvremenu da ih izbaciš iz dobro da im niko O'Reilly dao 2 gola. Jer kao... to nisam stigao da odgledam. Ali to je bilo ispod svakog nivoa. Stvarno, mislim, pričam za Arsenal u smislu orijentacije. To je bilo toliko respekta prema protivniku kakav jednostavno ekipa kao što je Arsenal
i trenutno u smislu sadašnje kvalitete i u kontekstu njihove tradicije toliko respekta prema protivniku stvarno ne smeš da pokazuješ, toliko straha. I strah je, meni je strah kao light motiv cijele te Arsenalove potencijalne. Ali dobro, ja tebe sada pitam, jel ti dalje veruješ da će oni da uzmu titulu? Ne zato što moraš, nego da li veruješ istinski? Da, zato što mi je utakmica protiv Citya udahnula mi je malo, kako bih rekao, vere i optimizma. I mimo poraza. Jer da su izgubili 1-0 u nekom, bez jedne šanse, bez jedne, oni su dali prvi gol tako što je, mislim jedini gol na svojoj utakmici, tako što je Havertz izvršio pritisak na Donnarummu. Znači, izlazili su više puta, bili su u nekoliko sekvencija vrlo orijentisani visoko na loptu i bilo je naravno pucanje toga jer oni malo nisu navikli na to u toj meri, ali hoću da kažem da mislim da će sad ovo su pomešane i deluzije i realnost, ali stvarno mislim da Arsenal ima dobre šanse za titulu ako se posveti i ako nastavi kao protiv City. A Liga šampiona? Mislim da će izbaciti Atletiku. A onda? Onda će biti krvavo. Znaš, oni su pobedili osim Pariza, obe ekipe koje su u polufinalu, znači ostale dve ekipe mimo Pariza i sebe, jel? Oni su dobili to vrlo ubedljivo, oni su dobili Atletico 4-0. Oni kao nije grupna faza, ligaška nego faza, da. Tako to zovemo. A Bayern su dobili 3-1. Obe utakmice su igrali na svom stadionu i obe utakmice su igrali u trenutku sezone kada su stvarno bili jako dobri. Tako da to nije nužno nikakva sad nikakav indikator da će oni sad i pobediti Atletico sigurno i pobediti Bayern eventualno u finalu, ali mislim da su jednostavno dovoljno jače od Atletika da uz opet ovo što ponavljam hrabriju igru, što zvuči sad kao malo banalizacija, ali stvarno je jako neophodno. Mislim da oni to prolaze. Ja mislim da će osvojiti Ligu šampiona ne, Ligu mislim da će osvojiti, ali samo zato što verujem da City neće dobiti sve do kraja. Kao što je to radio s Liverpoolom kad se jurio i kad nisu jednostavno pravili grešku. Ima teške utakmice. City ima Everton tamo, City ima Bournemouth tamo. Ima teške i mislim da kažem ti neće dobiti sve do kraja. Znači misliš da osvoji Arsenal? Ligu, da. Ali ne nužno zbog da će oni do kraja da odrade posao, nego da će City da je City iskiksao previše ove godine u odnosu na one prethodne kad se jurio i sa njima do duše, a i onda sa Kloppovim Liverpoolom. Mislim da smo dosta ispričali. Boga mi sat vremena i sad, samo pred kraj, odigraćemo ono naše, to ćemo zadržati. Kvizić, neke malo zanimljive stvari. Nisam se spremio namerno. Uopšte sam nisam spremio. Pazi, rekao sam ti da će biti u Arsenalu. Da, ali hoću da kažem, namerno sam nisam spremio i u želji da zaista jer ako pročitam nešto na internetu 2 sata ili 3 sata prije toga, ne znam to. To je sam naučio, razumeš sad. Tako sve jasno. Pazi, prvo želim da se, znači ovo neće biti, da kažemo, kviz, da se izigramo nešto. Ja ću ti dati 8 imena. Dobro. Naravno, jedno za drugim nećeš znati koje sledi. Ti treba da mi zadržiš 3, a 5 da odbaciš. Ovaj put, to ćemo vidjeti. Ti meni kažeš ime, ja odmah kažem zadržavam ili odbacujem. Razmisli. A ne, ali znači, odmah moram da, mislim, znači nemam pravo da čujem sledeće ime. Ne, moraš da kažeš. Ti meni kažeš Vitinje, ja odmah moram da odlučim da li ga izbacujem ili zadržavam. Tako je, to tako funkcioniše. Nema šta da slušaš. Znači, kažem ti, moraš da ideš malo da razmisliš šta će biti unapred. Ajde. Ovoga puta vidjet ćemo da to igramo, da kažemo, svaki put na neku temu. Ovoga puta to će biti vezni red Arsenala, odnosno igrači veznog reda Arsenala. Kroz istoriju. Od 2000-te do sada. Nećemo da idemo na stvari koje nismo, iako i rane 2000-te ne pamtimo baš dobro, pogotovo ja. Nećemo sada se bavimo ljudima koje nismo gledali na YouTube-u eventualno. Tako je, da. Tako da negde od 2000-te, od one šampionske generacije pa nadalje. I u pitanju će biti, dakle, bit će 8, 6, 10, neće biti krilnih napadača. Dobro. Počinjemo od Arona Ramsija. Izbacujem. Odmah. Pa mislim, pretpostavljam. Znaš šta ide, jel da? Pretpostavit ću. Dobro. Fabregas. Zadržavam ga. Zadržavaš? Sigurno? Sigurno. Dobro, treći je Rice. Zadržavam. Zadržavaš i Rajsa, pazi, to su ti 2 mesta od 3. Da, ja samo jedno, ali znam šta čekaš. Znam koga čekaš, ja ne znam da li ćeš ga dočekati. Ajde. Četvrti je Rosicki. Napolje? Da. Tako lako. Da, pa mi se kaže da ja imam idealni, samo se nam imaš idealni vezan od Arsenala. I evo da pogađam, treći je Patrick Vieira. Da. Njega zadržavaš. Da. I pazi, odbacuješ do kraja Wilshere. Okej.
Mislim, jako gotivim Wilshere, ali okej. Obacuješ Martina? Ozila, nadam se da izbacujem, hoću ja da kažem da ga izbacujem. Jer ima, izbacujem ga odmah. Nikad ga nisam voleo, znaš. Jel? Da. Iako je bio neosporni majstor, nikad ga nisam nešto voleo. Znači, tvoj idealni vezni red su, ovo je bilo lakše nego što sam očekivao, Fabregas, Rice i Vieira. Da. Znači, niko drugi ne bi ovde mogao da nešto da upadne. Jako bih voleo da vidim to. Samo to, kao, malo... Da, i onda kaže kao nisam ništa gledao, nisam razmišljao. Ne, nisam možda znao, nego pitanje, ako bude kviz, to nisam gledao. Će biti pitanje neka. Ne, biće pitanje za kviz. Ovo kažem ti ćemo igrati često, pa ću vidjeti da napravim listu, da vidimo ali ovo je bilo do duše dosta brzo, očekivao sam negde malo da se, ali si ih već negde imao složene generalno. Ne kažem da si pogledao. Pa nego sad, kad si mi rekao vezni Arsenala, odmah sam znao da želim Fabregas, da želim Rice i Vieiru. I to je to. Jedno da nekog nisi ponudio. Onda bih... Eto vidiš, to sam mogao da porazmislim. Da. Ali ovako, to bi ti, znači... Dobro, mislio sam, pazi, iskreno, očekivao sam da se oko Rajsa malo više... Ne, Rajs je meni, ja sam jako slab na Rajs. Vieiru i Fabregasa verujem da bi svi ubacili, to mi nije bilo greške, ali ajde, malo sam mislio oko Rajsa da će biti drugačije. Sad prelazimo na kviz. Zamisli već red Rajs, Vieira i ispred njih Fabregas. Ispred njih Fabregas, to jeste jako dosta. Da, mislim, dovoljno. Ni nemoguće, to si Da. Ajde ovako. Treba da mi nabrojiš 5 igrača koji su igrali i za Manchester United i za Arsenal. A to ne bi trebalo da bude... Isto od, da kažemo, 2000-te. To ne bi smjelo da bude nikako teško. Ja sam mislio iskreno da ih je više kad sam gledao listu, ali samo 5. A znači ima ih samo 5? Samo 5. Ne da nabrojiš 5 od miliona, nego ih ima samo 5. Dobro, ajde proći ćemo. Ali mislim da je lista, ne mogu sad da tvrdim, nisam pogledao. Ok, Silvestre. Jeste jedan. Robin, Van Persie. Jeste. Ima neko, čekaj. Daj pomozi mi malo u smislu nešto da mi radimo. Imaš jednog koji je došao u jednom jako čudnom transferu. To jest obojica su deo čudnog transfera. Misliš Alexis? Dobro. Henrik. Eto, to je 4. Zapravo sam ti odao obojicu jer su oni se... Da, i Mkhitaryan. I fali ti 5. Za kog sam mislio će duše biti najteži. Ali sigurno znam, nemoguće. Je li igrao u 21. veku? Da, ovo je sve 21. vek. Igra još uvek. Ali ne igra ni za Arsenal, ni za United. Izbući ćemo to. Jel ceniš tog igrača? Jel ga poštuješ kao fudbalera? Cenim ga sve više kako je što je stariji sve je bolji. To je neko lak sigurno, samo sam zabao sad. Koju poziciju igra? Špic. Čakaj, i United je Arsenal špic. Dani Welbeck. Da. Dani Welbeck kao vino stari, jedno ga i dalje. Da. I to je sve? To je sve. Ja sam mislio da ih ima više, ali ajde evo, nađi mi još nekog. Nemoguće, ti si kopao to po internetima. Pa kopao sam po internetima, ali... Da, ne, ovo je okej, da. Ja sam mislio da ih ima više, nisam razmišljao. Ne znam zašto mi Silvestre pao na pamet, na primjer, bez pomoći. Mislio sam da će ti on praviti problem uz Welbeck. Da, ali... Imam, pazi, dosta, izvukao sam dosta za ovo. Daj nešto. Ajde, nabroji mi 5 igrača sa najviše nastupa za Arsenal od kako je Arteta postao trener. To će mi biti teško, tu sam slab. Kao ali probat ću. Od kada je Arteta postao trener. Da li je... Saka je tu sigurno. Saka je prvi. Da, dalje. Da li ima neko ko nije u klubu? Kao ne. Nema. Pa rekao bi da je Saliba uspeo da se ugura. Ne, on je 6. Ajde. Raja ne može. Nije tu. Da, ne može. Mislim, nije tu dovoljno dugo ni blizu. Da li je... Znači, svi su u klubu i dalje. Da, ali tu si sebi olakšao, trebalo ti kažem, ne znam. Pa da, ali kao sad, glupo je sad da nabadam imena, ali kao Saka je... Pa dobro, ajde razmisli malo bolje. Čekaj da vidimo ko bi mogo da bude. Od ovih koji... Je li Trossard u 5? Ne. Čudno mnogo imena bacaš. Da, ne znam. Znači, kažem ti, ja sam jako slab tu s nastupima. Sad treba da, bukvalno mi... Znači... Nije, sigurno niko da ovih koji, znači... Daj bre nešto, pomozi. Daj, pa ajde. Mislim, sad mogu, znaš šta je problem? Pazi, imaš... Kažem ti, malo je koncept, kao svi su tu i sad samo Pa dobro, ali ima nekog već neko nije tu, nisu došli svi u isto vreme, nisu tu. To ti kažem, da sad kažem nije. Razumeš, Partey je nabio, na primjer, nastupa dok je bio tu, ali... Znaš, ne igra sad posljednjih par godina, koliko već nije tu. Jel Rice upao nekako? Mislim, ne. Nije, pa da mi kažeš da oni kasno... Ovo je sve najnovije, pazi, da ti rešim, znači, reći ću ti, drugi je Gabriel, treći je... Kad je došao Gabriel? 21.
Recimo. Ja mislim da je 21. Ali dobro, on ne izlazi, razumeš? Da, jeste, mislim, ako ne mora. Saliba ima više problema s povredama, pa ga nema. Da. Tu je Martin, naš brat, kao treći. Da, Martin. Četvrti je Martinelli. I što viš ko je peti? Pa, nemam pojma. Ali sad je van sastava, da kažem, van prve postave. Misliš kao ne igra u 11? Nije standardan, da. Pozadi. Ben White. Da. Eto, to je tih 5. Ovo ti je trebalo do duše. Ali kad si rekao, nisi trebao pitaš da li su i u klubu, bilo bi zanimljivije. Da, a opet kažu ti, daj neka pitanja malo... Izvoli. Daj mi neka pitanja malo kao konkretnije, jer ovako treba se nabrajam tako neke stvari... Dobro, nabrojiš 5, ajde. Nije teško, da se razumemo. Ne kažem da si stavi pretraž dodatak pre mene, nego ne volim te pitanja. Daj mi, na primjer... Evo ovako, ajde onda preskočit ću ti najbolje strelce Arsenala. Dobro. Mislio sam da te pitam bez Henrya. U 21. veku? Ne, u Premier Ligi generalno. Jan Wright. Wright je prvi. Van Persie mora biti. Persie je drugi. Dalje. Da li upada Aubameyang? Upada. Dobro. Inače 6. ali na ovoj listi 5. I fale ti dvojca. Da. Jedan je sa Henryjem igrao, žario i palio. Bergkamp. I još jedan ti fali. Je li noviji ili stariji? Pa, ajde kažemo noviji. Iako ne full nov. Wengerov igrač. Da vidimo ko to... Žiru? Da. A ovo je bilo brzo. Ali to je lako, mislim, da, ovo mi je lakše bilo. Ali aj sad za kraj. Jedno konkretno pitanje. Daj to. Pa da se razilazimo do sledeće teme. Ajde, ovo je konkretno, jedno ime, ali je u to i teže. Finale FA Kupa 2005. godine. Se sećaš toga? Ti si imao koliko? 9 godina tada? Ne sećam se, iskreno, mislim, kao treba, gledao sam fudbal te sezone, ali ne sećam se utakmice. Nebitno. U finalu su igrali Arsenal i Manchester United. I bilo je 0-0. Dobro. Pa su meč otišao na kasnije u penale. I Arsenal je osvojio golom Vierre pobednički penal. Arsenal inače pogodio svih 5 penala tad. A United je, jel te čim su i pogodili 5? Jedan promašio. Ko je promašio penal za United? U finalu FA Kupa 2005. protiv Arsenala. Ali imaš, pazi, jedan pokušaj. Najpravo ću se setim ko bi mogao da uzme odgovornost i da promaši. Drugi penal u nizu je promašen. Čisto da ti eto to kažem. Ajde, reći ću Roy Keane. Nije, Roy Keane je dao 5. Dobro, ko je promašen? Scholes. Van Nistelrooy je dao prvi. Recimo, ovo je dobro pitanje, ali moraš da... Ovo je dobro pitanje za tebe. Ne, nego, kao, hoću kažem, to je dobro ti pitanje, ali ovo je dobro, da, ne mogu. Pazi, dao ga je Van Nistelrooy, Scholes promašio, onda Ronaldo, Rooney, Keane. A vamo Loren, nikad nisam znao. Loren. Da. Ljungberg, Van Persie, Cole i Vieira za... Samo da pozdravim svoju ekipu sa kviza. Jeste, Viktor Boniface ekipa, opet smo najbolji. Najbolji u Srbiji. Pa da, mislim, vidim po rezultatima u ostalim gradovima da smo jednostavno bolji. A čekaj, ali ima, ne znam kako to ide, ali imate sad možda neki međugradsko? Pa kažem, državno prvenstvo. Biće sad mi ne igramo to, jer se nismo kvalifikovali, to jest nismo ni igrali kvalifikacije zbog neke druge lige, ali biće sad kao, ali i to bismo osvojili. Ali nije to poenta, nego ću kažem, za nastavak spremat ću ja tebi neka pitanja. Ajde da vidim. Ja mogu i da nabrajam. Ja to ne volim, a imam ko to rešava kod mene. Ili ima to na kvizu, ima da se nabraja baš to? Pa ne, ovako pitanje nema. Ima kao sad nabrojim i 5 igrača Arsenala sa najvećim brojem nastupa kod Artete, to nema. Ali ima da se nabrajaju neke druge stvari i uglavnom su pitanja malo konkretnije, da ima jedan odgovor. To. Pa dobro, bio sam ja po par kvizova, ali ne idem često, znam da je obično to jedan odgovor. Ali postavit ću sljedeći kviz ću ja, sljedeću emisiju ću i tebi da spremim neka pitanja da vidiš kako je to kada je malo konkretnije. Dobro, ništa, to bi bilo to za ovaj put. Mi ćemo dakle vidjeti, kao što ste i sad vidjeli, da u narednom periodu se bavimo više ovako odvojenim temama, da ne bude tu dakle priča o 7 stvari u jednoj emisiji, nego da obrađujemo ovako teme. Sljedeća bi mogla bude baš zanimljiva. Nećemo reći šta je, eventualno možda dobijete neki hint preko Twittera ako vas budemo pitali za neko vaše mišljenje. Do tada, a nećemo reći kada je to do tada, pošto ne znamo, nećemo da obećavamo ništa kao ranije. Pozdravljamo vas, pa se slušamo i gledamo sljedeći put. Pozdrav svima. Čovječ, koliko je trajalo ovo? Ja nemam ideju.